Ljubitelje i proizvođače vina i sireva u Obrenovcu ste ovoga vikenda mogli videti u novom zdanju biblioteke Vlada Aksentijević. Njima su se pridružile pesnikinje i vredne žene Obrenovca, a sve zajedno povezala ih je želja da pomognu Ognjenu Bojkoviću. Smatramo da su se Obrenovčani uželeli kvalitetnog srpskog vina, tako da je idealan povod da ove subote uživamo u starogradskoj muzici, u fenomenalnim sirevima kao i u kvalitetnom srpskom vinu. Imamo stare goste koji su nam dolazili na prethodne festivale, ali i neke nove. Festivali lokalnog karaktera i to je jako važno da budu proizvođači sa teritorije gradske opštine Obrenovac i to su destilerija Nešić i imamo manju vinariju iz Skele, ali takođe mogu reći da je možda internacionalnog karaktera s obzirom da su nam iz Bosne došli gosti koji proizvode fenomenalan kozi i sir. Neke od proizvođača vina već smo sretali u Obrenovcu, a njihova vina prepoznatljiva su i na ovom prostoru. Ovde predstavljamo dve vinarije, vinariju Duša i vinariju Jović Fantastika, obe su iz okoline Kladova. Sad isti tim tehnologa stoji iza obe vinarije, tako da eto ih zajedno i izlažemo. I svaki festival u Obrenovcu ispratimo, nismo mogli da propustimo da damo svoj doprinos, pošto ćemo mi deo sredstava od prodaje vina donirati za ovo dete. Šta je inat? Pa, inat je, ajde da kažemo, jedna mešavina, u pitanju je Frankovka, 80%, sa još dodacima, ajde da kažemo, neka ekupaža crnog vina. Inače, u pitanju Molovin vinarija i ovde smo na sajmu danas da pokažemo naše proizvode i da pomognemo malom Ogiju da se izleči. Sirevi porodice Tadić iz okoline Valjeva traženi su u Obrenovcu već neko vreme jer su redovni na sajmu hrane i pića. Tako je, pozvani smo na ovaj festival vina u Obrenovcu da bismo pomogli dečaku Ognjenu, ako se ne varam, i nadam se da će biti baš lepo odziv. Reci mi, ja verujem da vi već imate dobru klijentelu ovde u Obrenovcu sudeći po kvalitetu proizvoda. Da, imamo, tako je. Imamo i isporuke često za Obrenovac. Imamo već ljude sa kojima sarađujemo prethodnih 6-7 godina već. Vredne žene Obrenovca deo su najrazličitijih događaja u našem gradu, ali humanitarne akcije su nešto što ne propuštaju. Uvek stojimo na raspolaganju Obrenovčanima za humanitarne svrhe i trudimo se da promovišemo ove naše rukotvorine, što će, nadam se, biti prilike uskoro. Dobili smo zeleno svetlo da imamo zadnju subotu u mesecu u Sokolskom domu. To će početi 30. decembra i znači svaka naša ta druženje, naše skupljanje bit će u humanitarne svrhe. Mirno subotnje popodne u Obrenovcu mnogi su iskoristili da uživaju u vinu i činjenici da svojim prisustvom nekom pomažu. Šta kažete, kakvo je vino? Pa odlično je, Tamjanika je inače ovako retka sorta, baš vezano za njihov kraj i za Negotin. Baš je odlično, prirodno vino, preporučujem da svi dođu i da kupe od njega nešto. Odakle ste, odakle ovde na festivalu vina? Nas trojica smo iz Lazarevca, eto, na internetu smo videli pa smo upravo stigli i došli da probamo vina, i pošto smo ljubitelji vina i zato smo došli. I da pomognete Ognjenu Bojković. Jeste. Da, iskreno ne dolazim, niti se znala ranije, ali sad evo zbog Ognjena pa sam zbog toga došla, da, isključivo zbog njega. Kako vam se dopada, ima li nešto za vas? Ovde, od proizvoda, da, kupila sam sir, ovaj neki melem i to je to. Neko je priložio vino, neko sira, vi ste knjigu priložili za pomoć Ogiju. Da, jesam. Moju prvu zbirku pesama. Eto, tako malo. Onako iz duše, za Ogija. Još jednom se potvrdila izreka da vino povezuje ljude. Pored vina, ovoga puta bio je to i Ognjen Bojković.